Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za vašu najnoviju dozu najsvežijih vesti iz domaćeg ali i svetskog show biznisa. Moje ime je Katarina Nikolić i veliko mi je zadovoljstvo što ću i danas biti vaš domaćin. Počinjemo. Marija Šerifović je 24. maja u Beogradskoj areni. Dženan Lončarević otkrio komu je pomagao na početku karijere. Uskoro počinje pozorišni festival. Današnje druženje započinjemo aktuelnostima sa domaće javne scene. Da vidimo ko je to u protekla 24 časa najviše privukao pažnju domaćih medija i zbog čega. U poslednje vreme često smo svedoci da se poznate ličnosti nađu na meti lopova, pa je tako popularni pevač Aco Pejović nedavno izjavio da su mu pljačkaši priredili veliku štetu kada su mu ukrali i iščupali sve loze i uništili vinograde. Osim njega oglasila se i naša evrovizijska pobednica Marija Šerifović, koja je prvi put otkrila da je i njoj jednom prilikom opljačkan stan. Pa nemam pojma, ne smatram da je to važno. Šta je vredno? Odavno je to bilo, ni ne sjeća se, baš ima 15 godina. Meni su već ukrali dva auta. Dovoljno je za jedan život. Neću da dišem, da se budim. Marija Šerifović pre samo nekoliko dana objavila je i novu numeru Nije ljubav to, kao i spot za istu, te nam istakla da je zadovoljna dosadašnjim reakcijama, kao i spotom koji se poistovećuje sa njenim privatnim životom. To je bio cilj, to je bila jedna velika poenta, mislim generalno ne samo mog života, već života svih mojih kolega, mi uglavnom zbog tog našeg posla nećemo biti tu kada su bitni događaji nekih nama bitnih ljudi. Nije ljubav to kad sa njom bol predugo traje. Vidim da se to ljudima super sviđa. Ja moram da budem iskrena, niti sam šta pratila, niti sam šta čitala, jer sam pod jet lagom spavam. Nakon Seke Aleksić i Dare Bubamare i vlasnica jednog od najboljih ženskih vokala u Srbiji, odlučila je da priredi još jedan veliki koncert u najvećoj dvorani na Balkanu, pa će tako svi Marijini obožavaoci imati priliku da je nakon 8 godina ponovo slušaju u Beogradskoj areni. Da, 24. maja arena konačno na nagovor stvarno svih mojih i prijatelja i saradnika i okruženja. Ja se eto nadam da će ne samo Beograđani nego svi ljudi iz ove Srbije doći da prosto pevamo zajedno, da delimo ono, šta znam, ljubav, emociju i dobru muziku. Kad ostariš, se zaboraviš. Kada smo čuli detalje o predstojećem velikom koncertu, sa Marijom smo se kratko i osvrnuli na najgledaniji reality show program Zadruga i pokušali još jednom da otkrijemo ko su njeni favoriti. Ne mogu da vam to kažem. Mislite da sam skroz luda. Naprimjer, negde januar, februar sam i gledala, ono. Ali sada u martu, u februaru i martu nisam uopšte imala vremena za to. Posle nove godine, oko nove godine, tad sam gledala jer sam ono bila kući non stop, moji ukućeni to gledaju, onda sam bila upuđena, sada stvarno manje. Iako pevačica ni ovoga puta nije otkrila ko je njen favorit u Zadruzi, mi ćemo ipak biti uporni pa ćemo taj detalj pokušati da odgonetnemo prilikom sljedećeg susreta. I šta sam ja, umorna senka koja te čeka. Dženan Lončarević pre mnogo godina muzičku karijeru počeo je u Crnoj Gori. Pevao je po noćnim klubovima i nadao se karijeri kakvu danas ima. Na tom putu imao je podršku iskusnijih kolega, pa ističe da pomoć Sergeja Ćetkovića nikada neće zaboraviti. Tvrdi da na muzičkoj sceni nema mesta sujeti i da mu nisu jasna nadmetanja oko Beogradske arene, jer tamo svako može da napravi koncert. Danas je arena, imaš onako podobru svotu para u džepu, odeš lepo, platiš, izgubiš fino i možeš da odradiš arenu. Arena je skup zalogaj i to znamo svi mi koji smo pokušavali, i ja sam bio u pregovorima, ali on sam shvatio da je taj šmajdan jako isplativiji. Laku noć, tamo gde si možda svanulo je. Kako će uskoro u Beogradskoj areni nastupiti Seka Aleksić i Dara Bubamara, pitali smo ga koji bi radije bio gost. Ja sam sa Sekom onako drugar, čak sam jedan rođendan davno svirao Seki. I mislim da me pozvu obe, ali eto, kažem ti, Seka mi je malo onako
više prisnija, više se poznajemo. Džena na svom muzičkom putu vodi se dobrom pesmom i dodaje da ne dozvoljava sebi da poklekne novim trendovima koje opisuje ovako. Svašta nešto znaš danas, ako nisi rekao reč Balkan, ako nisi pomenuo alkohol, ako nisi pomenuo milionske preglede na YouTube-u, ti nisi čovjek, ne možeš da izađeš na ulicu i tako. A mi smo nekako navikli, mi koji smo naučeni da poštujemo život i obraz i čojstvo, na kraju kraja naučeni smo da poštujemo sve ono što nam Bog pruži i da smo zahvalni na svemu onome što dobijemo. Odavde do neba nazad, rekla si mi jedno, da sam čovek pored kobi starila. U strogoj tajnosti Dženan i Tropico Band pripremaju duetsku pesmu koja će biti pravo iznenađenje kako zbog melodije, tako i filmske priče u spotu. Jedna onako priča koja nažalost prati današnjicu, reći ću ti nažalost, ali čućeš kada bude pesma izašla. Dobro je što ovaj put smo spremili jednu filmsku priču koja će se snimati u ponedjeljak. Snima je Vuk Kostić i glumi u spotu. Sa nestrpljenjem čekamo da čujemo pesmu, ali i pogledamo spot u kome će glavnu ulogu imati proslavljeni glumac Vuk Kostić. Dok se ova poslovna ideja ne realizuje, Dženan će publiku obradovati starim dobrim hitovima uz koje je atmosfera zagarantovana. Poštovani gledalci, od 17. do 23. marta u našem glavnom gradu održava se 13. po redu Festival internacionalnog studentskog teatra. Tim povodom danas sa nama u studiju Tamara Popović, student Fakultete dramskih umetnosti. Dobar dan i dobro nam došla. Bolje vas našla. I odavde ti čestitamo, tvoja generacija ove godine organizuje ovaj festival koji se održava 13. put po redu. O kakvom festivalu je reč? Dakle, reč je o pozorišnom festivalu, studentskom pozorišnom festivalu, koja je zapravo naša katedra za menadžment i produkciju pozorišta, radija i kulture. Fakulteta dramskih umetnosti je osnovala 2005. godine. Evo, mi smo sada 13. generacija koja organizuje ovaj festival. Šta ste to pripremili, eto, za od 13. do 23. marta? Šta će to posetioci imati prilike da gledaju? Pa imaće prilike da gledaju studentske predstave iz celog sveta, dakle iz 9 zemalja, od kojih su samo neke iz Holandije, Rusije, Hrvatske, imamo iz Poljske, Češke. Osim toga imamo veliki broj pratećih programa, dakle imat ćemo kviz, više edukativnih radionica, tribine. Imamo i društveno odgovorni program, tako da... Biće za svakoga po nešto i ono što je najvažnije, program je besplatan. Tako je, svi programi su besplatni, tako da pozivamo gledaoce da nas posete na Instagramu i Facebooku i da vide šta mi te imamo za njih, od čega bi moglo da im se svidi možda. Mislili ste i na one najmlađe? Tako je, imamo i pozorišni festival za decu koji se zove Fistić i održavaće se u Malom pozorištu Duško Radović i u pozorištu Lutaka Pinokija. Pripremili ste i neke pasoše, kakvi su to pasoše, da nam objasniš o čemu je reč? Dakle, u saradnji sa turističkom agencijom Coral, kako bismo motivisali našu publiku da dolazi što više, napravili smo Fist pasoš, dakle, publika će morati da dođe barem na 5 predstava kako bi ušla buban za izvlačenje i ljudi koje budemo izvukli će imati putovanje po celoj Evropi. Divno, dakle, zaista ste pripremili za svakoga po nešto i to je više nego dovoljno razloga da vam se naši gledaoci pridruže od 17. do 23. marta. Možda najbolje je to da prate vaše društvene mreže za neke detalje ukoliko su nešto propustili, ali hajde samo još jednom eto ukratko da im ponovimo. Dakle, jedan sjajan pozorišni festival koji organizuje vaš fakultet, brojne predstave iz čitavog sveta, zatim predstave za decu, program je besplatan, pa šta više. Hvala ti Tamara, najljepši. Želimo vam puno sreće, pa se vidimo eto posle 23. marta da sumiramo utiske, jel može? Tako je. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Na polovini smo današnjeg druženja, poštovani gledalci, a do kraja emisije gledat ćete. Projekat Orient Express ima za cilj kulinarsko putovanje kroz 8 nacionalnih kuhinja u restoranu Stanica 1884. Posle 2 koncerta u Beogradskoj areni, Saša Matić održao i 3. na Kopaoniku. Večeras u Dečijem kulturnom centru održat će se humanitarni koncert pod nazivom Svi za Mirka.
Ispred restorana Stanica 1884 u goste su nam došli Marijana Maksimović, PR restorana i njihov šef kuhinje Afrim Asani, odnosno Aki. Poznate i svima kao Aki. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Imamo jako lep povod za razgovor. Naime, pripremate jedan fenomenalan kulinarski projekat. Razgovarat ćemo kasnije sa šefom kuhinje, ali eto, Marijana, da nam ti kažeš o čemu je reč. Naravno, hvala vam na pozivu. Projekat je već počeo u ponedeljak, dakle 12. marta je zvanično otvoren i kao što i sami vidite, zove se Orient Express. Zato je povezano sa samom činjenicom da se nalazimo u zgradi glavne železničke stanice. Tu nam se nalazi restoran i odatle potiče ideja da se taj projekat zove Orient Express, s obzirom na blizinu pruge, jel tako? Projekat je vezan za 8 zemalja, odnosno projekat Orient Express. Voz će proći kroz 8 zemalja, imaće 8 stajališta i samim tim 8 različitih nacionalnih kuhinja. I vi ste u potpunosti rekonstruisali restoran u skladu sa vozom, sve pripremljeno, jel? Tako je, recimo da smo ga prilagodili izgledu Orient Expressa, to jest unutrašnjosti. Imamo dosta antikviteta unutra, tako da podsjeća na taj period. Pisaća mašina Agate Kristi. Tako, i njen sto na kom je radila i naravno mašina na kojoj je kucala. Imate i dnevni i večernji program. Tako je. Šta možete da nam kažete o tome? Šta nas to očekuje na dnevnom nivou, šta na večernjom? Na večernjem i što se tiče neke, recimo, muzike, pretpostavljam da ste i to pripremili. Imamo, naravno, sve i u sklopu projekta i van projekta. Međutim, večernji program vezan je za kraj nedelje. Od četvrtka do nedelje imamo različite muzičke programe u večernjim satima. Četvrtak, Balkan Acoustic Band od 20 sati i 30 minuta. Petkom imamo naše tamburaše s Dunava od 21 sat, subotom Lokomotiva Band od 21 sat i nedeljom imamo takozvani nedeljni ručak uz Steve Duo. Divno. Eto, možemo sada neke utiske, čisto obzirom da je projekat počeo u ponedeljak. Kakvi su negde komentari? Nekako nije to svakidašnje, ne možemo baš svugde da vidimo jedan takav kulinarski projekat, da ste zaista na sve mislili, od muzičkog programa, hrane, eto te rekonstrukcije. Saglasan sam sa vama, da, razlikujemo se i po projektima i po eto načinu na koji funkcionišemo i tim spojem tradicionalnog sa modernim. Do sada gosti su prezadovoljni, interesantno im je sve to što se dešava kod nas. Sam projekat je neobičan, kao što ste i vi rekli. Niko se do sada to nije setio da sprovede nešto slično. Mi imamo tu prednost samim tim što smo na železničkoj stanici, tako da vidjet ćemo za dalje. Za sada su utisci fenomenalni, svi su oduševljeni i zadovoljni su imenijem koji će vam predočiti moj kolega Aki. Svakako ćemo pričati sad i o meniju. Naši gledoci, eto, imate vremena do 6. maja da posetite restoran Stanica 1884. Aki, hvala ti najljepše što ti govoriš za našu emisiju. Šta možeš da nam kažeš o domaćoj kuhinji, ovako jednom modernom restoranu? Za početak, hvala što ste nas pozvali. Ovako, što se tiče naše kuhinje, mi radimo domaću kuhinju koja je malo spakovana na neki moderni način samog servisa i načina pripreme svog našeg mesa i inače sve naše hrane. Mi se trudimo da to zaista budu sveže namirnice kupljene od naših domaćih proizvođača. Trudimo se da sve što dođe u naš restoran bude vrhunskog kvaliteta i da takav tanjir izađe pred gost. Za sada su utisci jako lepi i već smo za ovako kratko vreme koliko postojimo dobili dosta stalnih gostiju i jako lepe kritike. Kakav je sadržaj, eto što se kuhinje tiče, da li možemo nešto da izdvojimo obzirom da koji su to specijaliteti podeljeni po zemljama, bit će ih dosta, pa eto nešto samo da izdvojimo za naše gledalce. Imamo 8 kuhinja, između ostalog i naše među tih 8. Mi smo za svaku kuhinju u dogovoru sa kuvarima iz ambasada napravili meni, tako da predočimo ljudima kuhinju te zemlje u kojoj te nedelje voz zastao, što bi se reklo. Mogu sada da vam kažem iskreno, recimo ove nedelje je London, to jest Engleska, imamo gratiniranu ribu koja je sa ragujem od povrća, i to je za sada onako pun pogodak, ljudi jako imaju lepe komentare na to jelo za što se tiče ove nedelje. Iduće nedelje prelazimo u Pariz i tu možemo da predložimo ljudima da dođu da probaju našu gušću džigericu koja je sa tartufima i to je baš onako jedan delikates, vrlo poznat, francuski. Treće nedelje prelazimo u Cirih i tu bi recimo mogao da kažem ljudima da dođu da probaju naš filet uslića sa fonduom od sira, koji će biti fenomenalan.
na naredne nedlje prelazimo u Beč, gde ćemo moći da probamo filet smuđa u sosu od sira sa gratiniranim povrćem. To je nešto, recimo, najbolje od svega. Zatim prelazimo u Budimpeštu, gde bi mogao da predložim svima da probaju turoš testo sa čvarcima i stanicom, koji inače mi imamo u našem restoranu i našoj ponudi. Tako da je to nešto što su ljudi već i probali, a ima jako lepi komentara. Nakon toga prelazimo normalno u Beograd i tu ćemo ponuditi, recimo, smuđa u belom vinu. To je nešto nemamo u našoj ponudi, a želili smo da se nešto promeni u odnosu na naš meni. Nakon toga idemo u Atinu, to jest u Grčku, i tu bi mogao da predložim svima da dođu da probaju grčke ćute sa povrćem. To je nešto je specifično za njihovu kuhinju. A posle toga završavamo naše putovanje u Istanbulu, gde ćemo moći da probamo, recimo, neku pitu sa mesom ili baklava, koja će biti verovatno najbolja u gradu. Ja, bilo je divno samo slušati kako sve ovo zvuči, gde ćete sve ići, šta će biti na meniju. Tako da sigurno sam da smo zainteresovali naše gledalce. Hoćemo da ih pozovemo, možda da nam se pridruže i na nekim društvenim mrežama, ukoliko su nešto propustili, pa eto, žele da se podsete ili možda će tamo moći da proprate atmosferu ovih dana. Ja bih pozvala pre svega da pogledaju naš sajt www.stanica1884.rs, pošto će svake nedelje biti izložen tačan meni koji je aktuelan. Dakle, ukoliko je ova, recimo, engleska kuhinja, nedelje engleske kuhinje, sada mogu videti taj meni koji je aktuelan. Naredne nedelje biće parijski. Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Eto, poštovani gledalci, čuli ste od Marijane što se tiče same organizacije, eto i negde možda nekog muzičkog dela, šta vas to očekuje u restoranu Stanica 1884, i zatim šef kuhinje nas je sve onako zainteresovao. Hvala vam najljepše još jednom i družimo se, eto, nakon tog 6. maja, ako ne i pre toga, malo da sumiram utiske, jel može? Važi. Hvala vam najljepše. A mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Polako privodimo kraju današnje druženje, međutim, nećemo se rastati dok ne uživamo u vašem omiljenom prilogu iznenađenja. Da kad bi se rodio ponovo, sve bi radio isto. Saša Matić poslednjih dana gotovo da ne spava. Pohvale nakon dva beogradska koncerta u Beogradskoj areni pristižu sa svih strana. Atmosfera i emocija koja je vladala u velikoj dvorani i dalje se prepričava, a on je samo nastavio da radi ono što najbolje zna, da peva. Pa je tako nakon dva solistička koncerta održao i treći na Kopaoniku, a mi smo ga odmah pitali da li su se utisci nakon oborenog rekorda slegli. Ma sjajno, ljudi moji, to se ne može opisati rečima. Ja još sam pod utiskom, ne znam šta. Jedino što me malo buni, to je što me brine malo, to je da malo krčimo od jutros, ali dobro, bit će to ok. Ja sam noća slegao negde oko 3 sata i ustao sam jutros u 9, valjda, od prevelikog uzbuđenja i sreće koja mi se desila ova dva dana, nisam mogao ni da spavam. Iako za sebe voli da kaže da je letnji čovek i da zimi odlazi u toplije krajeve, planinski vazduh mu nije smetao da na Kopaoniku priradi noć za pamćenje. Nakon Music Weeka za Matića odmora nema, već nastavlja turneju širom sveta, pa tako ne veruje da će iz lože bodriti koleginice Seku Aleksić i Daru Bomaru u Beogradskoj areni. Kako bi sad to, verovatno, ni na jedan, zato što su subote u pitanju, koliko ja znam. Je li tako? 14. i 21. avgust. Pa da, to su subote. A ja tada nisam u prilici da... A voleo bih da ode, ni na jedan, ni drugi, ali šta da radim kad prave subota. Ja im želim svaku sreću da dožive isto ono što sam ja doživeo ovih dana. Kako je on za spektakl odabrao dva radna dana, ne čudi što se ispred VIP ula za obe večeri okupio veliki broj kolega i prijatelja, pa su u Sašinim pesmama uživali Aco Pejović, Miroslav Ilić, Ana Sević, Aleksandra Prijović i mnogi drugi. Pošto
Poštovani gledalci, u naš studio su stigli Nikola Lazić i Aleksandra Nuhbegović. Ja vas molim za malo pažnje, oni su već bili gosti naše emisije. Naime, njihov profesor Mirko doživeo je nezgodu na skijanju na Kopaoniku i oni sada nekako žele da mu se oduže za sve ono što je on učinio za njih dok je bio njihov profesor. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala vam najljepše što radite jednu takvu stvar i eto što ste primjer drugim mladim ljudima. Negde su naši gledalci već i upoznati sa slučajem vašeg profesora, ali hajde eto malo da ih podsjetimo. Naime, šta se to dogodilo Mirku? Pa, naš profesor Mirko je prošle godine, 14. februara 2017. doživio povredu na skijanju, kao što ste rekli. Skijao je jako velikom brzinom i udario je glavom u stazu. Niko ne zna baš tačno kako se to desilo, ali posle toga su usledile velike povrede glave i mozga. On je tada prebačen na klinički centar helikopterom gde su ga oživljavali čak dva puta i lekari su mu davali minimalne šanse za oporavak. Međutim, njegovo stanje se sada zaista popravilo puno i postoje velike šanse za oporavak. On je jutros otišao u Nemačku, mi smo skupili pare za njegov proces rehabilitacije, samo to za počinjanje lečenja, ali nam treba još para, tako da mi nastavljamo s ovim humanitarnim akcijama, pa smo došli i da najavimo neke od njih. Hajde, eto samo da se osvrnemo na humanitarne akcije koje su se već dogodile. Naime, izašli su vam ljudi u susret? Naravno, izlazili su ljudi, većina ljudi je izašla u susret, učenici naših škola, razne škole i dosta javnih ličnosti je izašla u susret. Imali smo žurku u skveru koju smo prošli put najavili, koja je bila van naših očekivanja da se toliki broj ljudi pojavi, naravno. Imali smo fenomenalne goste što se tiče ljudi koji su nastupali javnih ličnosti. Bila je Jelena Kostov, Dejana Erić, Peđa Vujić, Dunja Fleš, Nikola Pavlović i Vanja Zelenski. Imali smo stvarno fenomenalnu žurku koja je popila dosta pozitivnih kritika i po školi i na društvenim mrežama. Tako da mi smo odlučili da napravimo sad u nedelju još jednu žurku koja će biti malo drugačija što se tiče vrste muzike. Nastupaju Ludi Srbi, Jovica, Dobrica i Skele. Počinje od 8 sati u klubu Skver. Sjajno, dobro. I najvažnije je da ste vi, eto i na prethodnoj žurci, a nadamo se i na ovoj narednoj, da ćete prikupiti novčana sredstva. Ko se još odazvao je to od poznatih? Kome možemo da se zahvalimo? Pa mi bismo se... I ne samo poznatima, zaista, to su i vaše, htjela sam da kažem, kolege sa fakulteta zapravo, vaše društvo iz klupe. Pa mi bismo se posebno zahvalili Marini Ćosić, koja nas je zaista podržala u svemu što radimo i zapravo nas je spojila sa ovim nekim javnim svetom i omogućila nam da gostujemo na nekim televizijama i slično. Na žurci su baš prisustovali njene kolege, glumci iz Istine ili laži. Također bio je tu i Stefan Buzurović, bile su još neke njene kolege, sad ne mogu ni da se setim, ne mogu ni sve da ih nabrojim. Stvarno bismo se zahvalili također i vlasnicima klubova i skvera i imali smo također humanitarni turnir u sportskom centru Majdan. Svi su nam oni izašli u susret. Stvarno previše ljudi, ne možemo sad ni da se setimo i zaista hvala svima koji su nam omogućili da uradimo ovo što smo zamislili. I samo još jednom eto da pozovemo sve naše gledalce da vam se pridruže u nedelju. Da, i u četvrtak. Dakle, vi se ne zadržavate samo na toj žurci. Sjajno. U četvrtak od 19 časova u Dečijem kulturnom centru veliki humanitarni koncert. Veliki broj nastupa i tačaka. Tu imamo, naravno, odazvao se našem pozivu Bojan Marović i Davor Jovanović. Naravno, muzička škola Stanković nam je izašla u susret. Pop hor Krsmanac, naravno, hor naše škole, hor osnovne škole Ivo Andrić i dramska sekcija naše škole i par pojedinaca također iz naše škole koji će nastupati, dočarati gledaocima i publici taj koncert. Vi ste se ozbiljno prihvatili te organizacije, zato će to sve tako sjajno i da izgleda. I evo još jednom samo da ponovimo za sve naše gledalce, dakle četvrtak. 15. mart od 19 časova, Dečiji kulturni centar u Takovskoj. Ulaznica je 250 dinara simbolično, onaj ko može nek da i više, tako da zaista pozivamo sve ljude dobre volje i želje da dođu i da nas podrže i nas i Mirka u onome što radimo. I u nedelju 18. marta od 20 časova klub Skver. Još jedna humanitarna žurka, rezervacije mogu preko Instagram profila Svi za Mirka ili preko broja telefona 067 700 2991.
Hvala vam najljepše na ovom gostovanju. Družit ćemo se svakako mi još da sumiramo eto utiske i ukoliko bude bilo potrebno i mi da vas podržimo da najavimo neku novu žurku, nadam se. Hvala vam najljepše još jednom i eto da se svi ugledaju na vas. Poštovani gledaoci, čuli ste, dakle, Nikolu i Aleksandru možete pronaći i na društvenim mrežama ukoliko ste nešto propustili, pa kako biste se malo bolje informisali, a imate volje i želje da pomognete, baš kao i oni. Nastavljamo dalje. Toliko, ali samo za danas, poštovani gledaoci. Nova doza najsvežijih vesti iz domaćeg ali svetskog show biznisa očekuje vas već sutra na kanalu televizije Pink 2 u vama dobro poznatom terminu. Do tada emitovanih priča kao i tekstova možete se podsjetiti na mobilnoj aplikaciji web portalu pink.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.